Svake nedelje posle jutarnjeg dnevnika predstavljamo vam naše rekordere, osobe koje svojim angažovanjem čine dobre ili korisne stvari za sve nas ostale. Jutros je to jedna od rekorderki po broju dobrovoljnog davanja krvi. Ipak, ona nema slobodan dan, pa sa njom na radnom mestu razgovara naša Jelena Nikolić. Jelena, dobro jutro, gde se nalaziš? Nada, dobro jutro iz mesare sa Cvetkove pijace. Možda je neobično što se baš ovde nalazimo, ali naprosto ovde smo pronašli našu ovo nedeljnu rekorderku. Ona je vlasnica mesare, jedna od žena koja je najviše puta dobrovoljno dala krv, ali je i rekorderka po broju organizovanja dobrovoljnih akcija davanja krvi. To je gospođa Nada Vujnović. Nada, dobro jutro. Recite nam, kada ste počeli da dajete dobrovoljno krv? Pa sa 22 godine sam imala tešku operaciju gde je prilikom operacije nestalo moje krvne grupe, ja sam AB negativna. Helikopterom su spustili bocu krvi da mi spasu život. To je mene naravno motivisalo da ceo život se posvetim akcijama davanja krvi i da sponzorišem na neki način, pomognem u akcijama zajedno sa Zavodom za transfuziju, a ujedno i da sama dajem krv. Skoro 40 puta sam dala krv. Vi zapravo na određeni način i motivišete potrošače, ljude koji kupuju u vašoj mesari, da učine isto što i vi, odnosno da dobrovoljno daju krv. Naravno, ja, pošto organizujem na Cvetkovoj pijaci, onda ih pozovem i svi davaoci imaju ručak i skoro 2000 ljudi do sada je jelo obrok zbog akcije krvi. Znači, kad daju krv, onda dođu kod mene, pojedu obrok, a to je mnogo bitno, zato što ljudi idu na razne aktivnosti posle toga. Ako nešto ne pojedu, onda je malo to problem i tako da mi je to veliko zadovoljstvo. Više od 30 akcija ste organizovali ovde na Cvetkovoj pijaci. Znate li kada je sledeća? Da, sledeća je 9. novembra od 10 do 15. Znači, pozivam davaoce prilikom baš ovim putem da u što većem broju dođu. Koliko god ljudi može da dođe, krv je dragocena, potrebna je uvek, znači da se ne bi odlagale operacije i tako. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vam. Evo, Nado, upoznali smo ukratko našu ovo nedeljnu rekorderku. Još jednom da pozovemo sve građane. Dakle, 9. novembar, petak, od 10 do 15 časova akcija dobrovoljnog davanja krvi ovde na Cvetkovoj pijaci. Hvala ti, Jelena, hvala i tvojoj sagovornici na svim ovim porukama.